Prva stvar je monitoring, izveštavanje, verifikacija o uticaju svih negativnih parametara na životnu sredinu, a druga, znači u skladu i poštovanje direktive Evropske unije koje tretiraju odlaganje komunalnog otpada. Upravo u tome mi ove godine radimo i uradit ćemo da postavimo pizometre koje prate kvalitet podzemnih voda online, znači u svakom momentu. Imamo 5 takvih pizometra i u tome je upravo gradonačelnik Bić, to je jedinstvena sanitarna deponija u Srbiji koja prati kvalitet podzemnih voda online u svakom momentu, znači u svakoj sekundi. Ti podaci bit će dostupni na sajtu, tako da vi kao ne samo vi i građani, sredstva informisanja i građani mogu te podatke da preuzimu i da vidi, na taj način povećavamo poverenje u rad deponije i transparentnost na kraju krajeva u radu deponije. Druga stvar je postavljanje automatske meteorološke stanice. Mi ćemo, znači, do kraja godine postaviti automatsku meteorološku stanicu. Ja očekujem da do kraja avgusta potpišem ugovor o poslovno tehničkoj saradnji sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom. To znači da u SCADA sistemu u online vreme imat ćemo sve parametre, temperatura vazduha, isparivost, sunce, pritisak, padavine, koje su neophodne za nas kao deponije da pratimo bilans podzemnih voda i sve ostale parametre koje nas obavezuju u Zakonu o odlaganju otpada i uredba o deponijama, a ti podaci biće dostupni i gradskoj upravi sredstva javnog informisanja i sada zavisi od tog ugovora, stoji obećanje da ti podaci preko Republičkog hidrometeorološkog zavoda budu plasirani u sredstva javnog informisanja, tako da se i Pirot nađe na toj, da kažem, tablici ili kako da se izrazim u tom delu. Mi realno smo obezbedili sredstva za to, već razgovaramo sa 2-3 potencijalnih isporučioca. Ja očekujem da do tamo 20. do kraja mjeseca da neka bude, raspišemo javnu nabavku i da je montiramo u tom delu. Tako da, to je, da kažem, novina ne samo za regionalne deponije, nego i za grad Pirot. Koliko para? Pa otprilike automatska meteorološka stanica, znaćemo tačno posle javne nabavke, ali negde projektna cena je oko 2 miliona i 200.000 dinara bez poreza na dodatnu vrednost. Za podzemne vode? Za podzemne vode, ceo kompleks je pizometri negde oko 7 miliona i 600.000 u tom delu. I sada smo mi raspisali javnu nabavku, očekujemo ugovaranje da skoro u tom delu da budemo spremni za drugu ćeliju deponije, jer prva ćelija deponije ima kapacitet do kraja 22. godine, to možda u ovom momentu izgleda daleko, ali je vrlo blizu. Projektanska vrednost druge ćelije deponije je negde oko 2 miliona i 300-400 hiljada eura i ove godine ugrađujemo armirano betonski kolektor i minimalnu količinu zemljanih radova. Ta investicija je negde projektantska vrednost oko 20 miliona dinara. Kada se potpišu ugovori sa izvođačima, tačno iznos vrednosti te investicije. Do kraja godine treba da bude realizovano i to je plan da sledeće 2019. 2020. 2021. 2022. u fazama uradimo drugu ćeliju deponije. To su značajna sredstva. Otprilike ambicija je da značajan deo uradimo iz naših izvora, jedan deo da budu, ako ne obezbedimo dodatna sredstva finansiranja od strane ministarstva i Evropske unije, da budu kreditno zaduženje, tako da ta izgradnja druge ćelije ne opterećuje budžet grada Pirota i budžet ostalih lokalnih samouprava. U skladu sa novom koncepcijom, gde Pirot je kao region dobio značajna sredstva ili dobit će značajna sredstva koja bit će operativna 2019. godine, znači Evropska unija obezbedila iz IPA fondova 6 miliona 400 hiljada eura za primarnu selekciju za 4 okruga, Pirotski okrug, Užice, Sremska Mitrovica i Pančevo. U fazu izrada dizajna projekta kako i na koji način obezbediti, kojom tehničkim sredstvima obezbediti tu primarnu selekciju. Osnovna zamisao je da primarna selekcija obezbedi dve kante, kanta za mokri otpad, kanta za suvi otpad, posebne linije prevoza, tako da značajna sredstva treba da dobije javno komunalno preduzeće Komunalac i to je jedan značajan projekat koji unaprediće sakupljenje komunalnog otpada na teritoriju grada Pirota, tako da u tom delu omogućimo građanina, samo da kažemo, nemu ajde uslovno rečeno vaspitanje ili kulturu, nego nismo im do sada omogućili, na taj način omogućimo i normalno to je vezano sa linijom za sekundarnu separaciju.